Sama činjenica da svako može biti nadziran u svakom trenutku je izuzetno zabrinjavajuća. Kad kažete, dakle, baš me briga za garancije privatnosti, ja nemam šta da krijem, to je otprilike kao kad kažete baš me briga za slobodu izražavanja i ovako nemam šta da kažem. Jeste. Oni sve rade javno da ne bi izgledalo tajno. Posebne mjere tajnog prikupljanja podataka su svi oni načini na koji nadležni organi zapravo tajno, bez znanja pojedinca prikupljaju podatke o njemu i time odstupaju od njegovih ustavom zajamčenih prava, kao što je, na primjer, tajnost komunikacije ili kao što je zaštita njegovih ličnih podataka. Jedna je takozvano klasično prisluškivanje koje podrazumeva da neposredno, da neko ovlašćen neposredno sluša komunikaciju subjekta koji je predmet observacije, a drugi je da snima njegov razgovor pa da ga sluša kasnije. To je suštinski listing s našeg telefona. Koga smo zvali, kada smo zvali, s kim smo razmenjivali poruke i gde smo se nalazili, pošto te podatke naš telefon ima. U skladu sa našim ustavom i odlukama Ustavnog suda, da bi se pristupilo zadržanim podacima, neophodno je da postoji sudska odluka. Iako je neophodno da imaju sudsku odluku, policija i tajne službe imaju aplikacije kojima direktno pristupaju zadržanim podacima. Problem je u tome što mi zapravo nemamo te podatke. Policija i službe bezbednosti ne vole baš da se hvale time koliko pristupa ovim podacima. Inicijativa Mladih za ljudska prava 2004. godine pokrenula zapravo postupak da utvrdi koliko postoji lica koji su pod tom vrstom nadzora. Danice, pojačaj radio do daske, možda neko prisluškuje. Međutim, taj podatak smo dobili tek 8 godina nakon traženja te informacije od Bezbednosno-informativne agencije. Iskoristili smo sva pravna sredstva u pravnom sistemu Republike Srbije, uključujući i Evropsku konvenciju za ljudska prava, i obratili smo se na kraju Evropskom sudu za ljudska prava i odgovor dobili 2013. godine. Taj podatak, statistički, koliko građana je bilo predmet te mere. Učiniti taj podatak javnim ne znači ugroziti bilo kakav interes službe. Mora da postoji jedan balans između privatnosti i bezbednosti u jednom demokratskom društvu. Dosadašnje iskustvo je pokazalo da najznačajniju ulogu u nadzoru i kontroli nad sektorom bezbednosti igra javnost, mediji i organizacije civilnog društva. Što više javnosti u radu, veća je bezbednost.